Dobar dan, gledate Osvrt specijal na B92. Na kraju smo još jedne radne nedelje. Ne znam koliko je uopšte bila radna, ali to nije mnogo ni bitno. Mnogo bitnije je da smo ušli u šestu nedelju epidemije. Neke epidemiološke zakonitosti kažu da kada ona prođe, broj obolelih počinje da pada, ali te iste zakonitosti kažu i da je za šestu nedelju karakterističan i najveći broj novo obolelih na dnevnom nivou. I baš zato, za 2,5 otprilike sata, počinje policijski čas koji će trajati 60 sati. Šta ne smemo, a šta možda eventualno nešto smemo u tih 60 sati, odnosno na koje službe možemo da računamo ako nam zatrebaju, znamo ko zna, to je zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Dobro nam došli. Dobar dan. I jedno, znači mi se sad zatvaramo za 2,5 sata. Na koga možemo da računamo da će brinuti o nama? Na svoj grad. I na policiju i na grad. Na koga bi ste dugo računali? Znači, naravno, za 2,5 sata počinje 60-časovna restrikcija kretanja. To je najduža restrikcija do sada i ona će se pokazati, verujte mi, kada se sve ovo bude završilo, kao ključna mera koja je pomogla da se suzbije epidemije. Iako, naravno, građani neće moći da napuštaju svoje domove, izuzev, naravno, i slučajima koji su opravdani, a oni postoje u uredbama vlade, kao što je odlazak od lekara, kao što je šetanje ljubimaca, kao što je odlazak ukoliko ne znam, imaju potrebe medicinsku ili neku drugu vrstu potrebu. Grad Beograd će naravno raditi i sve naše komunalne službe će biti na terenu. Mi ćemo tokom vikenda imati između 1000 i 1200 radnika komunalnih službi na terenu i oni su ljudi koji inače svo vreme vanrednog stanja rade i rade i dan i noć i bez obzira dalje subota i nedelja i uvek rade i za praznike i tu su kako bi naš grad funkcionisao. To nisu samo vozači gradskog saobraćaja. Mi imamo 263 autobusa koji su angažovani na koridorskim linijama koji idu ujutro od 5.30 do 8 i od 17.30 do 20. To su vozači, to su naravno ljudi iz gradske toplane, to su ljudi iz gradskog vodovoda i kanalizacije, to su komunalni milicioneri, ima ih preko 300 na ulici, to su ljudi iz gradske čistoće koji neumorno peru ulice hlorom i na taj način dezinfikuju ulice i daju dodatni doprinos da se zaštitimo od epidemije, ne samo da čiste smeće, ali čiste i međublokovske površine. To su radnici javno stambeno koji će dezinfikovati ulaze, počeli smo juče sa dezinfekcijom ulaza tamo u onim zgradama koje javno stambeno održava. Znači, to je zaista preko 1000 do 1200 ljudi koji će u svakom trenutku biti na terenu. I ono što je za građane najvažnije, tu su i dežurne službe svih tih preduzeća, tako da ukoliko se desi bilo kakav problem, a mi smo veliki grad, imamo 2 miliona stanovnika, problemi su uvek mogući, mogu da se jave na telefon Beokom servisa, na telefone naših preduzeća i dežurne službe će biti tu da odmah reše problem, da ga reše brže nego što je inače to moguće, s obzirom sad nema gužve, brzo da dođu do mesta. Znači, desi se kvar. Šta god da se desi, slobodno ukrenite. Odmah se zove. Ja inače sa svojim saradnicima sam u Skupštini grada. Tražim da mi svaki sat vremena donose sve ono što građani pišu na Beokomu. Sada je duše manje tih zahteva, pa može i da se pročita sve. Nije kao kad je obično vreme, otprilike među 15 i 20% u odnosu na vreme kada nije vanredno stanje i odmah reagujemo na licu mesta, jer nije normalno da ljudi sede u kući, ali da recimo nemaju nekoliko sati vodu. Odnosno, i ako se desi da ne mogu da imaju vodu, ta kvar mora da se popravi odmah. I to je nešto čime ću se ja sa svojim saradnicima baviti u Skupštini grada ova 2 dana, jer naš posao je da ceo grad funkcioniše i da svi građani dobiju ono što im pripada, upravo zato što sada i ne mogu da izađu iz kuća i da tako svi zajedno damo doprinos borbi protiv epidemije. Vi ste zapravo to na početku rekli, ali bi se još jedno vratila na taj deo da nemaju tu vrstu straha, dragi gledalci. Znači, domovi zdravlja najnormalije rade od 7 do 22. Sve zdravstvene službe najnormalnije rade, domovi zdravlja, bolnice, i vidjeli ste da ukoliko je neko ima potrebu da ode u dom zdravlja, da neće biti zaustavljen, da može da ode normalno u dom zdravlja, svako ko oseti bilo kakav simptom, treba odmah da ode, simptome naravno koje ste svi mediji o tome govore da anima i svaki dan mnogo puta, znači simptome koji liče na koronu, znači to sigurno se neće dešavati, kao ljudi koji imaju neke redovne terapije ili šta već mogu da imaju, tako da je to nešto što, znači, domovi zdravlja će raditi, pa oni moraju da rade.
Dobro, ja verujem da su do sada već građani shvatili da se javljaju domovima zdravlja i odlaze tamo ukoliko žele da budu testirani. Tako, ali eto, nije zgoreg da... COVID ambulante koje rade od 7 do 22, tako. Nije zgoreg pomenuti, nego evo još da kažemo, nekako nije bilo dileme da li će Beograđani dobiti ovaj dugački policijski čas. Znalo se da će biti Beograd i čini mi se Niš da je bio poprilično izvesno. Zašto baš ova dva grada? Odnosno, ja vas pitam za Beograd. To znači da se nismo baš pokazali u subotu u onom terminu do jedan pre nego što je počeo policijski postoji, čas. Postoji više razloga. Prvi, i naravno i mi smo i žarište. Prvi i osnovni razlog je tako, upravo ste, što smo mi žarište. Više od polovine je zaraženih, to možete da čujete na konferenciji za štampu lekara. Evo sad za manje od pola sata će biti konferencija za štampu, pa će oni to vratno ponoviti. Više od polovine zaraženih je iz Beograda. To znači da smo mi najveće žarište. S obzirom na najveću koncentraciju ljudi, ovde je najveća mogućnost prenošenja zaraze, jer ljudi su u javnom prevozu, korkad se kada postoji, kada funkcioniše javni prevoz, okupljaju se, postoje, znači, gde se nalazi najviše ljudi, najveća je mogućnost širanja epidemije. Upravo zato je Beograd i najkritičniji. I zato je uvek i u početka epidemije se znalo da u Beogradu postoje najveći problem. To je karakteristika svih velikih gradova. I u drugim zemljama najveći gradovi su uglavnom najkritičniji, upravo zato što tu živi najviše ljudi. To je jedan razlog. Drugi razlog je naravno i ponašanje koje je bilo pre dve nedelje, ono je bilo zaista tada skandalozno, od jedne manjine koja je potpuno koristila parkove, ponašala se kao da se ništa nije desilo i to je ono što ja zaista mislim da je nedopustivo. Odmah želim da kažem, većina građanki i građana Beograda od početka, od uvođenja vanrednog stanja, poštuje sve mere vlade Srbije i sve ono što predlažu epidemiolozi. I kad kaže većina, to je sigurno preko 90%, ako ne i više građana, građanke i građana koji to rade disciplinovano, čuvaju sebe, a čuvaju druge. Nažalost, postoji jedna manjina koja misli da se ništa ne dešava, koja kao da ne gleda vesti, koja kao da ne vidi više stotina mrtvih svakog dana u Italiji, u Španiji, u Holandiji, u drugim zemljama, koja ne sluša da umiru ljudi koji su mladi, koja ne razume šta je epidemija i koja misli da može da se ponaša kako god hoće, a onda im je sutra đavo kriv ako se razbole, onda im je država kriva što su se oni razboleli, a pritom nisu znali da čuvaju sebe. E, zbog te manjine, koja je pre dve nedelje okupirala bila parkove, pa sam ja morao sa komunalnom milicijom da idem da ih molim da izađu iz parkova, pa su neki od njih čak i vređali komunalne milicionere, pa imate one slučaje žurki po hotelima, pa imate, evo, juče su pohapšeni neki što su sedeli u restoranu koji je inače zatvoren, ali misle su pametniji od svih i da to oni mogu da sede. E, zbog te manjine smo mi morali da pribegnemo ovim merama, jer njima očigledno nikako drugačije ne možete da objasnite, jer oni sami sebe ne žele da čuvaju. A najteže što se o sebe ne žele da čuvaju, nego ne čuvaju ni drugi. I to je problem. Vi imate slučaj u Obrenovcu da je umrla osoba koja je zarazila osoba koja je prekršila izolaciju. Koja je prekršila izolaciju. I to je nešto što je nedopustivo. I ti ljudi ne razumeju da na taj način možda sebe ne ugrožavaju, možda imaju dobar imunitet, možda se neće ništa desiti, mada ni to nikad nije sigurno. Naravno. I to sami znate, slušate doktore koji kažu šta se dešava u roku od nekoliko sati, ali ugrožavaju sigurno druge. I bit će krivi zato što će nekom drugom nešto da se desi. Tako da ja znam da nije lako sedeti u kući u aprilu, znam da nije lako, evo mi ćemo sad još malo imati mjesec dana vanrednog stanja, ja to potpuno razumem, znam da to nije jednostavno, ali ljudi, sve će proći. Mi moramo da budemo disciplinovani, ako budemo disciplinovani, ako budemo poštovali sve uredbe, mi ćemo brže izaći iz ove situacije i brže ćemo se vratiti normalnom životu. Najbolji način za ustavljanje epidemije je sprečavanje kontakata. Slušate gospodina Kona i svaka njegova treća, četvrta rečenica vam je zaustavite kontakte. A on je stručnjak, najbolji stručnjak koga mi imamo. Prema tome, zaustavljanje kontakata znači da nema komunikacije među ljudima, da mora, nažalost, da stane život da bi pobedio život. Tako je. A recite mi, u dolasku ka nama, kažu za vas, radite i kad ne radite, sigurno ste pogledali kroz prozor. Šta vam se čini? Da li počinje da dopire do svesti to što govorite, što govore lekari pre svega? Da li ljudi drže tu distancu ili i dalje onako malo? Ja mislim da većina ljudi u Beogradu zaista
poštuje to i vidim zaista sve više ljudi sa maskama, vidim sve više, danas sam prolazio kroz grad, pošto ja obilazim i komunalne službe i radim svuda, jutro sam bio u Velikom selu gde sam bio sa poljoprivrednicima koji ne mogu da prodaju na pijaci, pa smo razgovarali kako da preko online prodaje pomognemo da njihove porodice opstanu, pa sam bio u gradskoj čistoći, pa sam bio u gradskom saobraćaju. Moram da kažem da primećujem da ljudi drže distancu i ispred banaka, ispred radnji, ja kažem, još sam rekao, većina građanki i građana Beograda je disciplinovana. Ono što sam primetio, što čujem sam posebno srećan, vidio sam veliki broj srpskih zastava na terasama, što znači da u ovo vreme se probudilo, osim solidarnosti koja je lepa, probudio se i patriotizam kod ljudi, jer ovo je borba države. Jer mi danas nemamo ni jednu stranku osim Srbije. Postoji samo jedna stranka, to je Srbija. I svi treba da se borimo da što više ljudi preživi i da što manje ljudi strada, jer to je najveća borba koju mi danas imamo. I s pridržavanjem ovih pravila mi čuvamo živote nekih ljudi. Znate, nije lako, mi pričamo danas o 60-časovnoj zabrani kretanja. Ali znate, u Beogradu imate ljude koji su stariji od 65 godina, koji već skoro mesec dana imaju 24-časovnu zabranu kretanja. Znači, oni su već u karantinu, evo skoro mesec dana. A to je 406.000 ljudi. Dobro, nisu svi u Beogradu, neki su možda otišli pre toga na vikendice, ali to nije ispod 300 do 350.000 ljudi. To su ljudi koji su već u karantinu i koje mi svi čuvamo da ne bi bilo više mrtvih. Jer videli ste da zahvaljujući toj meri, koja nije bila ni malo laka i koja nije bilo ni malo lako doneti, je u Srbiji ispod 25% zaraženih preko 65 godina. U Italiji je taj procenat skoro 60%, što govori o tome da smo sačuvali hiljade života tom merom. Jer, nažalost, ti ljudi više umiru ukoliko se zaraze od nekih drugih ljudi i koji su mlađi. I to je pravilno. I to kažu medicinari. To je praksa koja je pokazana u svetu. I zato moramo da budemo dosledni, zato moramo da sprovedemo sve ove mere, jer drugog načina odbrane od epidemije nema. I problem sa epidemijom je u tome da se 99% građanki i građana pridržava svih pravila. 1% ako se ne pridržava, oni ugrožavaju onih 99%. I tako je uvek sa epidemijom. Da vas pitam, jutros je bilo i snabdevanje nabirnicama tih građana koje smo pomenuli 65+. Kako je proteklo? Kao i uvek, u potpuno najboljem redu. Tamo su bili naši komunalni milicioneri, policajci, a zatim ljudi koji su ispred supermarketa. To je onako jedan diri. Znate, ja sam sastajem svake nedelje pre taj dan sa ljudima iz supermarketa. Oni se posebno spremaju. A imate žene koje su prodavačice koje tu noć ne odlaze kući da bi napunile radnje, jer one žele da sačekaju puni rafovi penzionera. Ja sam skoro sam gledao na nekoj televiziji, više se ne sjećam na kojoj, da li vašoj ili nekoj drugoj, priču o jednoj ženi koja je čitavu noć pak punila radnju, jer ona nije htela da u 4 ujutru kad dođu penzioneri ne bude nečeka. I one, pošto obično imate, oni po čitavu noć rade u tim radnjama, imali ste situaciju, ja mislim da je to bilo u Ideji, negde u jednoj radnji, da su, to je bilo onaj prvi, pa kad su izašli, da na kraju su svi penzioneri aplaudirali zaposlima i oni njima. I da su to tako dirljive cene bile i mislim, čuli ste predsednika danas, on je rekao da je oko 180.000 penzionera iskoristilo ovo. To je inače malo više od 10%, sa 1.700.000 penzionera, što znači da mnogi drugi dobijaju, prvo ne izlaze ni tada, dobijaju sve namirnice od svojih najbližih, od naših volontera. Znači, mi ne želimo da ih što manje izađe, jer svaki takav izlazak je rizik, ali sigurnije izaći u to vreme nego izaći u neko drugo vreme i zato moram da kažem, ne mogu da razumem one idiotske predloge koje smo imali od Dragana Đilasa koji se igraju sa ovim vanrednim stanjem i koji čovjek izađe mrtav, hladan i kaže, znate, bilo bi lepo da pustimo penzionere da šetaju po sat vremena, a ja čak i nisam siguran da je to mnogo pametno, eto da predložim. Pa koje razlike između sat vremena i 24 sata? Pa kad neko izađe za sat vremena, možda se zarazi kao i za 24 sata. To su takve neodgovorne izjave, takvi predlozi, tek ajde samo malo ja da budem pametan, da nešto ja smislim, pošto ništa pametno nisam uradio, ajde sad iz ove kuće, siguran tamo, pošto uključuje u televizijske emisije putem Skype-a, on je sebe izolovao, on je siguran, ajde nek drugi izađu, šta ga briga šta će s drugima da se desi. To ne sme da se dešava, zato što sve mere koje su uvedene, koliko god da su teške, su donete na predlog epidemiologa. I čuli ste epidemiologe, oni bi još drastičnije mere. Jer se tako čuvaju životi ljudi.
I to je nešto što mora da se uradi i što mora da se reguliše. Zato ja stvarno moram da kažem, ne razumem napade pojedinih medija na vanredne mere. Imate pa medije koji se bave kampanjom protiv vanrednih mera, kao da navijaju za koronu. Ali razumem što neki političari, imate medije koji izgleda navijaju, ja to ne mogu da shvatim. Znači, umjesto, ja sam skoro negdje izjavio da je u Španiji uveden na zabranu, što je tačno, da. Znači, osim od kuće do province, i on se našao, ne znam kako se zove, Birni, isti, ne znam više kako se zove to, da. Kaže, evo, Vesić nije rekao istinu, jer oni, kaže, mogu da izađu od kuće do prodavnice. Pa to je samo, znači, 24-časna zabrana je uvedena, to je samo mogućnost da izađete do kuće. Na tome, kao da žele da se to ne desi. Ja zaista to, ja mogu da razumijem da oni ne vole Vučića. To ima ljudi koji ne vole bilo kog od nas u politici. I predsjednik Vučić ima svojih prisluća, nekoga ne mogu da razumem da ne vole na vladajuću stranku, Srpsku naprednu stranku. Ali da mrze svoj narod, da predlažu ludačke stvari kako su bi samo pokazali da su različiti, to je meni neverovatno. Jer ove mere se donose da bi se sačuvali živote ljudi. Pa ne znam da li ste vidjeli, pre dva dana je objavljeno da je sin predsjednika Vučića Danilo zaražen koronavirusom. A znate, ja se na neki način to me pogađa, ali ja sam bio sa njim od početka izbijanja epidemije. Prvog dana kad je izbila, kad je doneta odluku u vanrednom stanju, Danilo me pozvao i pitao gde ja mogu da volontiram. I odmah je otišao u volonterski servis na Vračaru i zajedno sa svojom sestrom Milicom je dolazio prvi ujutru, odlazio poslednji uveče. Znači, nije bilo penzionera, a to će nam posvjedočiti stotine penzionera na Vračaru, kojima je lično doneo, možda će ga sad i prepoznati kad su ga vidjeli na televiziji, vratno ga nisu znali, kojima je lično išao i donosio to. Kada smo počeli da pakujemo pakete, došao je prvi tog jutra i rekao ja želim da pakujem pakete. I dok nije poslednji paket izašao iz arene, bio je tamo. Znači, sin i ćerka predsjednika nisu sebe štedeli. I išli su naravno da pomognu svojim ljudima. Ne pitamo druge gde su njihove deca. Ne pitamo jer to nije pristojno. Ali zato su oni sebi dozvolili da dan pre nego što je Danilo dobio koronu, da zaražen koronom, dan pre toga na naslovnoj strani Danasa na najodgavniji način govore Ani Brnabić, koja je samo pokazala i rekla kako sin predsjednika Vučića volontira i kako pomaže ljudima, na najodratniji način govore o njemu i govore Ani Brnabić. Kao Ana Brnabić, pustite tog Dražu Petrovića i danas, ona je, kaže, unizila vladu zato što je rekla istinu. To što je rekla istinu da Danilo pomaže penzioneri. Ja sam morao da vas pitam, treba da ih je sramota. Informaciju, je li dečko dobro, kako se osjeća? Ja ne mogu dajem medicinske informacije, dobro. To znate i sami, ja nisam lekar i nikada ne dajem medicinske informacije, ali njih možete da dobijete zvanično. Važno je da je on pod medicinskim nadzorom i to je ono što sigurno i mi svi želimo da ozdravi, kao što želimo da ozdravi svako od ljudi koji su se zarazili, jer sada ne treba da gledamo da se delimo na neki način, treba da se molimo da svi koji su zaraženi ozdrave, jer to je najvažnija bitka koju vodimo. Ali i ne mogu da ne kažem to. Jer ja sam taj koji ga je poslao i na Vračar kad me zamolio da radi kada me zvao da pakuje pakete i ne mogu da ne kažem da je 20 dana bio od ujutru do uveče svaki dan pomagao ljudima. Nije sedeo kao Đilas u kući i javljao se preko Skype-a i pozivao da se ne poštuju mere. Imate čoveka, javi se tamo u neku emisiju, već ne znam koju, preko Skype-a i kaže, pa znate, evo u Kini, pa su on mnogo pametan. Svi niko ništa ne zna. Ni Darija Kisić, Tepavčević, ni Predrakon. Oni su svi glupi, a Dragan Đilas je mnogo pametan. E onda on sedi, a on sebe izoluje, za njega je taj inače virus opasan, ali za penzionere nije, oni kao mogu da izađu. A onda dođe i kaže, pa evo, znate, u Kini možda Kinezi nisu u pravu, možda sad treba da budemo napolju, a možda ni ja nisam u pravu. E, ja takvu neodgovornost, takvu glupost nikada nisam čuo. I to je nešto neverovatno. Dakle, slušajmo vladu, slušajmo epidemiologe. Kada sve ovo prođe, pričat ćemo ovima koji su se ponašali odvratno i koji su se ponašali tako da su navijeli za koronu i koji su mislili da će korona da im pomogne da politički pobede Vučića, koji su zloupotrebljavali ovo. Sada nećemo da pričamo o njoj. Ovo sam morao da kažem zbog Danila, zbog momka koji se borio i koji nije zaslužio da ga tako vređaju kako su ga vređali. A kad se ovo prođe, pričat ćemo o njima. Sad se borimo svi za Srbiju, da sto više ljudi preživi i to je naša borba. Ko hoće da se priključi toj borbi, dobrodošla. Ko neće, razgovarat ćemo posle svega ovoga kako se ko ponaša.
kad smo još kod toga kako se ko ponašao, ja moram još da vas pitam mera koje se tiču, koje će nastupiti za sada već negde sat vremena, pardon, ima dva sata. Ima dva sata, nemojte skraćujete. Da mene sada počnu da napadaju. Nego recite mi, pominjale su se stvari kao što je zatvaranje izletišta. To se nije desilo, je li tako? Naravno, to sad pričam za, dok još uvek traje. Kada ima potrebe se zatvore izletišta? Ne, pričam sada još uvek. Dok ne zastupi. Kada neće vikendom moći niko da izađe. Pijace su zatvorene, ali ste pomenuli opciju online pijace. Kako to funkcioniše? Pa da vam kažem, ja sam jutros bio u poseti poljoprivrednicima u Velikom selu. To je inače selo koje je poznato kao povrtarsko selo tu kraj Beograda na Paliluli. Bio sam sa predsednikom opštine, sa našim sekretarom za privredu i direktorom pijaca. Razgovarali smo sa ljudima koji imaju tezgu, recimo bili smo u porodici koji ima već tri generacije imaju tezgu. I oni su mi rekli da recimo sada preko online-a prodaju skoro 50% onoga što prodaju na tezgi. Imali smo do jutros ili do juče, sad nemojte me držati za reč, skoro 400 obavljenih transakcija, znači zahteva građana prema poljoprivrednicima koji su im dostavljali robu. To znači da ta online prodaja jeste krenula. Ona naravno ne može da zameni ovu pravu prodaju, ali sigurno može da ostane jedna od opcija posle toga, jer sad su vidjeli i sami poljoprivrednici da to može i tako da se radi. A i mi smo naučili da funkcionišu neke stvari koje su nam ranije bile mal kakve, idemo pijecu. Tako je, tako da s te strane će neki od njih to sigurno i zadržati. Ono što je važno, to je, znači ja sam siguran kada se budu ukrenulo ublažavanje mera, pijace će među prvima sigurno biti otvorene, pošto one otvorene, tako da će oni brzo se vratiti na svoje tezge, ali na nama je da im pomognemo i spajao sam ih i sa lancima trgovinskim da kupuju njihovu robu. Borim se za svakog tog poljoprivrednika koga imamo na tezgama da sproda svako svoje. Znate, za razliku od privrednika koji mogu da proizvedu čokoladu ili sok, jasno, i to možda stoji u magazinu, ne znam, 6 mjeseci. Poljoprivrednik to što proizvede mora da proda u roku od 2 dana, 3 dana, 5 dana, kako već koji proizvod, inače suprotno neće ga imati. I zato se borimo da pomognemo. Recimo, mi smo pričat ćemo kasnije o tome, neke smo od konkursa koji imao grad Beograd, kao što je recimo kultura, ukinuli pa smo preuzeli sredstva, nešto drugo, ali recimo mi odvojamo oko 2 miliona evra godišnje za poljoprivredu, za subvencije poljoprivrede, i to je nešto što grad Beograd daje mimo Republike, koja inače daje zaista velika sredstva za subvencije, jer želimo da pomognemo beogradske poljoprivrednike. Mi smo najveći poljoprivredni region posle Vojvodine, 150.000 hektara obrađujemo, 250.000 koliko ima u Beogradu, i mi ćemo naravno zadržati sva sredstva i tu nećemo praviti nikakva smanjenja, i poljoprivrednicima u Beogradu će biti dostupna i ta sredstva za subvencije koje će se na konkursu koji se desiti odmah posle vanrednog stanja. Dok još kod poljoprivrednika, oni su izuzeti ovih mera. Što se to znači? Pa to znači da neće im niko gledati ako su krenuli na njivo i vraćaju se traktorom sa njive. Jasno. Neće niko. Ali da vam kažem, ti su ljudi, recimo, kad sam bio kod njih, oni su mi danas rekli, samo nam dajte sredstvo dezinfekcije. Oni imaju one njihove, znate, mašine koje imaju one raspršivače, pošto idu po... Da. I oni su rekli, dajte, mi ćemo ovo ubaciti, mi ćemo sami da dezinfikujemo naše selo. Tako ćemo i danas to i obezbediti. Hoću kažem, to su divni ljudi, danas sam bio kod njih da vidim šta sve možemo da uradimo da im pomognemo, jer to jeste moj posao. Jasno. I to, znači, to, i to, i da taj srećan sa što su se mnogi od njih snašli, brzo će se oni vratiti na pijace, nastavit će da rade, ali na nama je da pomognemo, jer zdrava hrana, znate sami, da je proizvod budućnosti, to je veoma važno. Nešto što je takođe jako važno, a pomenuli ste, čini mi se, juče, prekjuče, da ćete, ukoliko bude postojala potreba, otvoriti i obdaništa za decu čiji su roditelji pozitivni i moraju da budu smešteni u nekim objektima. Tako je. To nije klasično obdanište. Mi to zovemo SOS vrtić, zato što vi znate da obdaništa ne rade. Ali razgovarao sam o tome sa premijerkom Brnabić, jer se nekoliko ljudi nama u gradu javilo i reklo da su oba roditelja pozitivna, da nemaju gdje da ostave decu, i pitali su da li postoji način da se to organizujemo. Ja sam tada predložio premijerki, rekao sam da mi u roku 24 sata možemo da otvorimo jedan vrtić, da imamo vaspitačice koje su na plati, koji, znači, kao što svi u gradu, svi koji su u javnom sistemu grada primaju pune plate, da će one vrlo rado, pošto mnoge od njih i pomažu i volontiraju i stvarno su rade, stalno su na raspolaganju, da možemo da organizujemo da se 24 sata brine o toj deci. Naravno, hranu ćemo obezbediti, mi imamo svoje kuhinje, centralnu kuhinju koja snabdeva vrtiće, i da smo spremni da u roku 24 sata otvorimo takav objekat. Naravno, na vladi odluka, odnosno oni će proceniti da li ima dovoljno dece i da li ima potrebe za tim. Ukoliko bude bilo potrebe, kao što sami znate, Beograd je dobro organizovan i Beograd će brzo rešiti to.
Sad, vi ste malo pre, kako bih rekla, načeli tu temu, ali evo malo i da se osvrnemo više na nju. Jedan deo sredstava koji je bio namenjen za konkurse iz oblasti kulture, vi ste ih sada preusmerili, kako se to kaže, na umetnike koji su honorarno zaposleni, koji zapravo sada nemaju nikakva primanja. Tako je. Pa, mi smo osnivači velikog broja ustanova kulture u Beogradu. Sva pozorišta u Beogradu, svih pozorišta ima osnivač grad Beograd, izuzev Narodnog pozorišta. Većini muzeja, izuzev nekoliko muzeja, takođe osnivač grad Beograd. A postoje sasvim i druge ustanove kulture koje su u našoj nadležnosti. Ima ih preko 30. A tu, naravno, rade umetnici koji su stalno zaposleni i oni koji su stalno zaposleni primaju plate potpuno u 100% iznosu i tu nikakvih problema nema. Kao što primaju su i drugi zaposleni. Iako nemaju predstave, iako trenutno ne mogu da rade. Jer nisu oni krivi za to što ne mogu da rade. Ali postoji jedan broj umetnika koji je honorarno vezan za naše ustanove kulture, koji samostalno uplaćuje doprinose i koji živi od tih honorara koji nisu stalno zaposlenje. I zaista pojavio se problem, nama je pisao Voja Brajović, predsjednik Udruženja glumaca, hvala mu na tome, ukazao nam je na taj problem i mi smo doneli odluku da deo sredstava koji je inače bio predviđen za konkurs za kulturu preusmerimo tako što ćemo platiti, sigurno taj iznos neće biti manji od minimalca, a trudimo se da bude veći, na 2 meseca, znači ovo je 1 mesec i danas ćemo, da neće ovo duže trajati, 2 meseca honorare zaposlenima, znači onima koji nisu zaposleni, umetnicima, jer mi te umetnike ne smemo da ostavimo na cedilu. I oni hrane porodice. I oni treba da kupe nešto svoje deci. I oni takođe sada nemaju posla ovih mesec dana. To ćemo uraditi i ja mislim da to moramo da uradimo jer su to oni zaslužili. Beograd neće zaboraviti svoje umetnike jer ti umetnici daju poseban karakter našem gradu i on jeste veliki između ostalog i zbog umetnosti koje se u njemu stvara i to ćemo sigurno uraditi. Mislim da je mnogo bolje i mnogo svrsishodnije taj novac potrošiti za te ljude nego sada davati za neke projekte koje ćemo naravno raditi sledeće godine i tako dalje. Bože, zdravlje biće i toga. Vidjela sam jedan lep gest da je grad Beograd dao za medicinska sredstva infektivnoj klinici, je li tako, donirao uniforme. Za uniforme je bila. Tako je, grad Beograd je kupio 220 uniformi i poklonio svim zaposlenima u infektivnoj klinici. To sam ja organizovao, ja sam se odrekao 2 plate. Nas sam posjetio, znači tu radionicu, to su divne žene koljačice koje su radile. Vlasnica te radionice je radila potpuno besplatno, te žene su radile besplatno. Znači, ono što sam dao, naravno pomogli su mi još neki prijatelji, to je bilo samo da se kupi materijal, oni su sašili 220 uniformi i te uniforme su odnete na infektivnu kliniku. Pored toga, i srećan sam zbog toga, jer mislim da je to važno, kako? Da ti ljudi vide da mi brinemo o njima, jer oni su naši heroji. Znate, moram da kažem, i to može malo da bude kritika i medijima, ali ne samo medijima, već i društvu. Poslednjih godina smo često čitali o tome kako su doktori bili na crnim stranicama, pa se pričalo, te doktor je kriv za ovo, te doktore, što najčešćem broju slučaja nije bilo tačno. Kad se nekom nešto desi, ne možete da krivite ljudima svašta pada na pamet. Ali su doktori bili dežurni krivci. A sad kad se desilo ovo što se desilo, ispostavilo su doktori, medicinske sestre, oni koji su najvažniji. I to je nešto što je tako. Znate, imate juče prekoče se objavili su u fudbalskim klubovima smanjene plate za 50%. Da. Mislim, lepo je to, ali šta to znači? Nekome ko ima 300.000 evra, sad će biti 150.000. Neće ostati, ali ti ljudi rade. Čuli ste danas predsjednika Vučića. Imali su 60, sad ne se zapamtio, 64, 65.000 dinara platu pre nekoliko godina. Danas imaju preko 100.000 dinara. Ovo društvo je konačno odlučilo da ceni, da, i to se dešava poslednjih 5-6 godina, i na tome poslednji sticara predsednik Vučić, da ceni one koji su stručni. I zato danas možemo uspješno se borimo sa pandemijom i da se borimo sa epidemijom, jer cenimo one koji su stručni. I konačno su doktori i sestre za naš narod postali heroji, jer oni jesu heroji. Zato su mi kao grad, kao što znate, i 3 bilborda postavili ispred infektivne klinike, ispred Zemunske bolnice i Dragiše Mišovića, gde smo napisali da to ovde rade heroji Beograda i oni jesu heroji. I to je nešto što je konačno ovo društvo shvatilo i ja sam srećan zbog toga, a sad se pokazalo koliko je predsednik bio u pravu, jer nisu povećanje plata, vidite da su sada povećane plate lekarima i sestrama. Nije se samo desilo to ovog meseca. Predsednik je tome insistirao i prošle godine i pretprošle godine, jer je trebalo je pokazati da te ljude cenimo. Nadam se da ćemo u buduće malo drugačije pisati o njihovim takozvanim greškama i da nećemo uvek u njima tražiti krivice, jer oni su se zaklali da će lečiti ljude. I to danas rade i da nije njih, danas ne bismo izašli na kraj sa virusom.
to svakako i moment i da pomenemo da ćemo se sada već verovatno za neki trenutak uključiti u konferenciju gde ćemo čuti najnovije informacije koje se tiču širenja epidemije. Do tada mi nastavljamo razgovor. Nešto što sada neće biti aktualno narednih 60 sati, ali i te kako jeste, grad Beograd je postavio, ako ne grešim, 28 punktova, je li tako? Yes. Gde su, kako vi to kažete, tankovi sa dezinfekcijnim sredstvima. Sa... I to može bilo ko da? Da, bilo ko. Kako može to? Sa natrium hipohloritom. Tu se nalaze ljudi koji su dežurni, to su uglavnom ljudi iz gradskih opština, odnosno komunalni milicioneri, i svako može doći sa bilo kojom posudom, flašom i sa čim hoće, i mi natočimo besplatno natrium hipohlorit. On je dovoljan za dezinfekciju stana i tako hoćemo da pomognemo građanima da mogu da besplatno dobiju sredstva za dezinfekciju svojih stanova, odnosno eventualno svog prostora ispred samog stana u stambenoj zgradi, i to se nalazi na 28 punktova. Pored toga, rekao sam vam, naše gradsko stambeno počelo dezinfekciju stambenih ulaza. Mi održavamo 320 zgrade u kojima 320.000 stanova. Naša gradska čistoća radi, dezinfikuje međublokovske prostore, dezinfikujemo ulice. Znači, zaista veliki broj ljudi je u poslu dezinfekcije i na taj način, ne pričamo o zavodu za biocide. I to da pomenem da su ljudi počeli da rade i testove. Jesu, počeli su da rade testove na koronu. Oni rade oko 1000 testova nedeljno i to je velika stvar. Kao što rade ogroman posao dezinfikujući mnoge javne ustanove, nažalost i zgrade gde neko prebine, jer kada medicinski protokol je takav da onda tu mora da dođe zavod za biocide da dezinfikuje celu zgradu, a nažalost i bilo i takvih slučajeva, ali ljudi zaista rade dan, noć, i hvala Bogu sad smo ih pojačali sa novih 50 ljudi koji smo prebacili iz drugih gradskih preduzeća, kako bi zavod za biocide mogao u punom kapacitetu da radi svoj posao. Valjalo bi da ga ne bude, ali za svaki scenarijo se spremamo. Pored sajma, spremni su sada već tako i Pionir, Hala sportova, Štark arena, ukoliko dođe do... Imamo tri bolnice spremne, tri privremene bolnice, pored sajma. U Beogradskoj sajma imamo Halu Aleksandra Nikolića, odnosno bivši Pionir. Pionir si ga zovemo Pionir. Zatim, tako smo navikli, ali Aleksandra Nikolić je u Srbiji odavno zaslužio svoju halu, kao i halu Ranko Žeravica, odnosno bivša Hala sportova, i Štark arena. U hali Aleksandar Nikolić imamo 153 kreveta, u hali Ranko Žeravica 103, a trenutno je spremno 360 kreveta u Štark areni, s tim što ako bude bilo potrebno, mi možemo na drugom nivou da postavimo još oko 1000 kreveta. Ovo je isto za one sa lakšim simptomima, to tako? To nisu bolnice, to su stvari. To je sve za one sa lakšim simptomima. Ono što ja želim da vam kažem, a možda će se neko zbog toga uplašiti što spremamo toliki broj kreveta, ali mi smo odgovorna vlast. Mi moramo da se spremimo za najgori scenarij. Za scenarij u kome ćemo morati ljudi iz bolnice da prebacujemo tu, i zato je sve ovo spremno. Ja se nadam da će te bolnice privremeno ostati prazne, a one će ostati prazne ako mi budemo poštovali sva pravila i ne budemo se izlagali zarazi i budemo poštovali sva pravila koje predlažu epidemiolozi. Znači, samo od nas zavisi da li će te privremene bolnice biti pune ili će biti prazne. Naravno. Pomenula sam malo pre sajam, znam da to ne pripada direktno sve što se dešava vama, ali radili ste na tome da razmazite Beograđane svih ovih godina, pa sad sa tim posljedicama morate i da živite. Dobro, u svakom slučaju, kakvi su sada tamo uslovi? To sa toplom vodom je regulisano? To je privremena bolnica. Verujte mi, uslovi su mnogo bolji. Niko ne može da vam kaže da je bolje biti u privremenoj bolnici ili na sajmu nego kući. Ali u ovakvim uslovima borbe protiv epidemije, privremene bolnice su rešenje. I ta sajam je uređen tako da je tamo mnogo bolje nego u mnogim takvim objektima širom sveta. Pogledajte New York. Šator imate u Central Parku. Da. Pogledajte druge hale po Evropi koje se pretvaraju u privremene bolnice. Znate, bio jedan deo javnosti, neki ljudi su to radili i, kako da kažem, što su se uplašili kad su to vidjeli, nije to, ne mogu da kažem da su svi, a bio jedan deo javnosti koji se na jedan ružan način odnosio prema tome, kao da je pravljenje te privremene bolnice bio nečiji hir. Kao da je nekom sad palo na pamet da pravi bolnicu, jer eto ništa drugo nije znao šta će da radi. To je bio predlog Kineza, koji, znači, nije samo prihvatila Srbija, već i mnoge druge zemlje u Evropi. I mi smo se naravno potrudili da uslovi tamo budu onakvi kakvi najbolji mogući uslovi u privremenoj bolnici. Da su uslovi u privremenom smeštaju idealni, nikada nisu, ali su sasvim sigurno, budite sigurni, mnogo bolji u mnogim takvim smeštajima nego na drugim mestima u Evropi. I to je nešto što je tako. Ovo je vanredna situacija. U vanrednoj situaciji moramo da menjamo svoje navike. Ja sam to i malo pre rekao, ja zaista molim i više puta govorim, ljudi, sve će ovo da prođe. Sve jednom prođe.
proći će i vanredno stanje. Vratit ćemo se normalnom životu. Ajmo samo da budemo disciplinovani još koliko treba. Čuli ste predsjednika da je narednih 10 dana ključno. Hajmo da se poštujemo sva pravila, da što manje ljudi strada, da sačuvamo što više života i da se vratimo normalnom životu. Doći će i maj, doći će i juni, živjet ćemo normalno, sećat ćemo se ovoga kao jedne, nažalost, jedne tragične epizode, ali imali smo mi toga u našim životima. Bilo je i bombardovanje, bilo je ubistvo premijera, bile su i one velike poplave u Obrenovcu. Znači, jednostavno, sećat ćemo se toga kao što sećamo nekih drugih događaja, a i bit ćemo ponosni na mnoge ove heroje koji su se pokazali velike, jer teška vremena rađaju heroje, duša u teškim vremenom se pokaže kakav je ko, pa vidimo i ko su kukavice, ima ih, nažalost, dosta u politici, ali bar je narod video ko je kukavica, ko se bori za ljude, a sa druge strane rađe heroje. I ja se nadam da će ova solidarnost koja se dogodila, da će ostati prisutno u našem društvu i posle toga da ćemo postati solidarni i da ćemo više brinuti jedni o drugima. Kad smo oko solidarnosti, grad Beograd neće naplaćivati zakup poslovnih prostora od svojih zakupa za dok traje vanredno stanje. Tako je. A kako će posao oni to da regulišu pa sa vama? Mi smo doneli odluku da dok traje vanredno stanje ne naplaćamo zakup, zato što naši zakupci su uglavnom ljudi čiji je biznis da zatvore. To su restorani, kafići, ljudi koji imaju neke male prodavnice, znači malo je tu prehrambene robe, tako da koji sada recimo eventualno mogu da rade. Nećemo naplaćivati zakup dok traje vanredno stanje. Kad se završi vanredno stanje, u roku od 30 dana svako od njih će moći da se izjasni. Ukoliko žele da plate zakup do kraja godine, imaće 50% popusta na to vreme dok je trajalo vanredno stanje. Ukoliko žele da ostaje sve za sledeću godinu, platit će pun iznos zakupnine, ali na 12 mesečnih rata tokom sledeće godine. I na taj način će mu pomoći se njihovi biznisi očuvaju, da sadrže svoje radna mesta i da naravno kada im ponovo krene posao, da mogu normalno da plate svoje obaveze. Još jedna olakšica, Infostan omogućio produžetak akcije reprogram duga. Jeste. To je i dalje. Pa zato što ta akcija je istekla za vreme vanrednog stanja, morali smo da omogućimo zato što je bilo nemoguće da ljudi dođu na šalter i prijave se i jednostavno nismo želeli da lišimo bilo koga da ima pravo to da uradi. Vi znate, smo mi doneli prvog dana odluku da svi korisnici Infostana stariji od 65 godina, ukoliko ne plate ili zakasne sa plaćanjem, neće izgubiti one beneficije koje imaju, znači one popuste ako plaćaju redovno. Na taj način nismo želili da dođemo u situaciju da neko zato što će platiti 15 dana kasnije, mjesec dana kasnije, starije 65 godina, nije mogao da izađe iz kuće, izgubi onaj popust koji oni onako teško čuvaju i plaćaju svaki dinar kako bi dobili te popuste, tako će ti svi njihovi popusti biti sačuvani. I ovo nema mnogo veze sa vama, u stvari nema nikakve, ali svejedno imate informacije. Penzije su danas, jer sve ide kako treba? Ja pratim to kao lokalna samouprava i mi smo u to uključeni posredno, ali koliko imam informacije sve ide kako treba. Znate da je vlada donela odluku da se danas isplati kompletan iznos penzije, znači ne u dva dela. I pored toga penzioneri će danas dobiti dodatnih 4.000 dinara. Inače, penzioneri koji imaju niže penzije od 30.000 dinara u Beogradu dobili su većina njih dane. Neki će dobijati narednim danima paket pomoći čije je vrednost preko 1.000 dinara, što znači da su od svog rada i Privredne komore Srbije, pošto dobija naš zajednička akcija, dobili pomoć još dodatnih 1.000 dinara. I naravno znate da, kao što je predsednik najavio i vlada Republike Srbije, sve punoletne građane Srbije čeka i dodatnih 100 evra koje će dobiti u narednom periodu, među njima su naravno i penzioneri koji su punoletni, tako da s te strane će dobiti i 100 evra, što je velika pomoć i značajna pomoć države, da je država pokazala ne samo da čuva njihove živote, vi ste videli koliko se predsednik brine za svakog od njih i koliko vodi računa da njihovi životi budu sačuvani, jer on se bori za svakog građanina, a brine o tome da njihov standard bude očuvan. A šta kažu vaši volonteri, a ima ih, koji na neki način jedini imaju tu neku uslovno rečeno komunikaciju sa tim ljudima koji su sada već poduže zatvoreni, kako se drže? Ima tu lepih priča, ima divnih priča, ima i teških priča koje možda sad ne mogu da pričam, gde se žale da ih niko nije od rodbine obišao, i takvih slučajeva. Ima divnih priča da govore, da im kažu dođite sutra ponovo, ja imam sve, meni sve donose moj unuk, ali samo hoću da vas vidim, da pričam sa vama. I takvih priča, da im ništa ne treba, ali jednostavno žele da vide da dođe neko. I mi ćemo inače, ono što mogu ekskluzivno da vam kažem, u ponedeljak dobiti donaciju od dve izdavačke kuće, 8.000 knjiga.
Tako da će knjige krenuti, delit ćemo i knjige penzionerima, jer ima mnogo njih koji smo tražili knjige, da nešto mogu da pročitaju i tako dalje. Pokušavamo da im pomognemo na različite načine. Mi smo oformili u svakom našem volonterskom centru, na svakoj gradskoj opštini, tu se nalazi psiholozi koji razgovaraju s njima. Ima ljudi koji zovu samo da razgovaraju sa nekim. Da. Imate i takve situacije. Ima, ali, kako kažem, ovo je vreme kada se rađa solidarnost i ovo je vreme kada zaista ljudi brinu jedni o drugima. Ja bih voleo kada se sve ovo završi da nam ta solidarnost ostane. Nekako smo izgubili u ovoj trci za uspehom, trci za boljim zaposlenjem, za ne znam za čim. Nekako smo izgubili, kao da smo zaboravili da treba da brinemo ljudima oko nas. I kao da smo zaboravili da je osnovna ljudska osobina solidarnost. I da se time razlikamo od drugih živih bića i da između ostalog treba da vodimo računa o drugima. Sad imate mnogo divnih slučajeva i ja se trudim, imamo jednu akciju koju zove Heroj Beograda i ja se trudim zaista da što više tih ljudi sazna. Evo danas sam čitao priču jednom apotekaru iz Borče, koji je pomogao, skinuo masku i spaso život jednom čoveku i tako dalje. Ima takvih stotine priča. Sada ćemo zajedno pogledati koje su najnovije informacije a koje se tiču širenja epidemije u Srbiji. Ja se izvinjavam na malom kašnjenju. Danas su sa nama doktorka Darija Kisić-Tepavčević i doktor Predrag Kon. Ja ću zamoliti na početku doktorku Dariju Kisić-Tepavčević da nam da pregled najnovijih podataka. Izvolite. Dobar dan svima. Od poslednjeg izveštaja do danas u 15 časova testirane su uzorci 1893 osobe, od kojih je 238 bilo pozitivno. Na današnji dan hospitalizovan je ukupno 2107 pacijenata. U ovom momentu na respiratoru se nalazi ukupno 136 pacijenta. U našoj zemlji do danas u 15 časova ukupno je testirano 14.240 osoba. Nažalost, u posljednja 24 časa preminulo je još 5 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom. 4 osobe su bile osobe muškog pola i 1 osoba ženskog pola. Ukupan broj preminulih od početka epidemije u našoj zemlji je 71. Letalitet, odnosno smrtnost, u ovom momentu iznosi 2,29. Distribucija hospitalizovanih pacijenata u odnosu na ustanovi gde se leče je sledeća. U ovom momentu se na Klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije nalazi 41 pacijent. U Kliničkom centru Niš, Klinici za infektivne bolesti, 26 osoba. U Kliničkom centru Vojvodine, 130. U Kliničkom centru Kragujevac, 67. U Kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović, 259 pacijenata. Na Klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije, 80 pacijenata. U Kliničkom centru Niš, u staroj zgradi hirurgije, 25. U Kliničkom centru Niš, na Klinici za pulmologiju, 58 pacijenata. U Kliničkom centru Niš, zgrada nekadašnje rehabilitacije, 25. U Kliničko-bolničkom centru Zemun, 340 pacijenata. U Kliničko-bolničkom centru Zvezdara, 364 pacijenata. Na sajmu u Beogradu se nalazi 232 osobe, u hali Čajer Niš i hotelu Centru Turist 279 i u hali 1 Novosadskog sajma 123 osobe i u vojnoj bolnici Karaburma 64 osobe. Ovo su bili svi podaci koji se tiču ukupnog opterećenja obolevanjem i umiranjem od COVID-19 na današnji dan. Hvala doktorki Kisić-Tepavčević. Možemo početi sa pitanjima kolege. Imamo više pitanja, pa vas molim samo ako možemo po jedno. Cecu, RTS, izvolite. Hvala. Dobar dan, Svetlana Janićević, RTS.
Stičem utisak već danima da je veoma mali broj pacijenata na sajmu i na ovim inače prostorima gde, koji su predviđeni po Srbiji za pacijente sa lakšom kliničkom slikom. Mislim, pošto je predviđeno bilo, u početku je bar tako bilo priče, da je poenta da lociramo one koji su sa lakšim simptomima zato što su oni veliki prenosnici jer ni ne znaju da su oboleli. Da li je to zbog malog broja testiranja do sada ili šta? Jer vidimo da su popunjeni kapaciteti po bolnicama, a sajam je prilično prazan. Hvala. Hvala. Vidite, potpuno je odbrnuto od te vaše predstave. Jednostavno, ti kapaciteti za lake će se popunjavati dalje. Znači, to je jedna stvar. Jer što se povećava broj mogućnosti izvora zaraze, povećava se i mogućnosti kontakta i praktično mi sve vreme testiramo, bez obzira za ove zastoje, stiče se neki utisak da neko nije testiran, a da je trebalo da bude testiran. To se nije desilo. Znači, svi koji su planirani da se testiraju, oni se testiraju. To što će njih biti sve više i više, jer će biti kontakata sve više i više, to je jednostavno, čak i kad počne epidemija da jenjava, to će se dalje nastaviti. Mi ćemo imati testiranje i posle toga. Znači, laki pacijenti treba da se izoluju i kasnije, jer je to zavisi od toga da li ima temperaturu, da li se javio i da li je uzet bris. Nema, asimptomatske možemo otkrivati samo kod zdravstvenih radnika. Znate, kad je neko nema nikakve tegobe, on neće biti testiran. Kod zdravstvenih radnika koji su na odelenju i zbog toga da bi mogli da nastave da rade, mi moramo da ih testiramo i tako otkrivamo. Mi ćemo, to je suština, jednostavno takav je model. Napravljena je, znači, kriterijum ko se testira, taj mora da ima povišenu temperaturu preko 38 stepeni i mora da ima teškoće prilikom disanja ili da ima sliku obostrane upale pluća ili uopšte upale pluća i onda će se testirati. To rade sad COVID ambulante. I do sada, što kažu, od kad je počelo da rade, bar u Beogradu, sve više i više pristižu ti brisevi. Što znači da možda su oni postojali, ali nisu se javljali zdravstvenom sistemu. Tako da do sada sve ono što se javilo sa željom da bude testirano, ne računajući sam početak. U samom početku smo imali masu onih koji su želeli da se testiraju, pa je čak pod tim velikim pritiskom nisu testirani samo oni sa ozbiljnijom kliničkom slikom, nego su testirani i oni koji su imali blažu. Pa smo tada imali dosta blagih koji u samom početku. Sad je ta situacija potpuno drugačija. Sad ćemo opet imati sve više otkrivanja tih blagih slučajeva i to je jednostavno činjenica. Taj utisak, znači kapaciteti koji su planirani, nisu planirani zato da po svaku cenu budu popunjeni, to je sigurno. Ali su planirani kao potreba. Nije sajam kao veliki kapacitet planiran samo isključivo za Beograd. To jednostavno nije tako. Zato što je kao kapacitet ipak najveći. Ostali se takođe popunjavaju. Jednostavno tu postoje očigledno, ne bih rekao problemi, nego potrebno je neprekidno ažurirati stvari, pratiti kapacitete. To je lepo juče rekao dr. Stevanović. Čim dođe pred sam kraj, odmah se počinje da se prazni ta bolnica, otvaraju se drugi kapaciteti da bi se oslobodilo za te teže. Znači, postoje bolnice za najteže slučaje, to je infektivna klinika, postoji KBC Dragiša Mišović, to je za teške slučaje, tamo imamo i najviše ljudi na respiratoru. Zatim posle, ako se zadese negde u KBC Zvezdara ili u KBC Zemun, takođe postoje respiratori za te teške slučaje i tako svuda imamo tih respiratora, što je ogromna, da kažem, prednost da nemamo svi biti ljudi, nažalost, prošli loš. Sa respiratorom njihova šansa je negde oko 30 do 40%. Šanse je obrnuto.
60 do 70% da prođu dobro. Ja bih samo još dodala da u ovom momentu se u ovim improvizovanim bolnicama nalazi oko 650 osoba i isto je jako bitno naglasiti da po pravilu nije dugo zadržavanje osoba u ovim bolnicama, jer većina njih čeka samo rezultate testa pre nego što ode kući. Tako da tu imamo i najveću fluktuaciju, za razliku od bolničkih sredina gde je prosečno vreme hospitalizacije duže od 2 nedelje, tako da tu nemamo takvu veliku dinamiku, pa onda imamo to kumulativno nagomilavanje brojeva, za razliku od ovih drugih smeštaja. Hvala, možemo dalje. N1, Žaklina, izvolite. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Pitanje za gospodina Kona, doktora Kona. Juče ste govorili o kadrovima za testiranje. Možete da nam kažete šta se dešava na Torlaku? Da li je istina da je direktorka, odnosno VD direktorke obolela, da je korona ušla i u Torlak? Koliko ljudi je tamo zaraženo i koliko je u izolaciji i da li to utiče nešto na testove? I pitanje za doktorku Kisić-Tepavčević. Predsednik je danas u svom izlaganju nije direktno odgovorio da li je testiran ili nije testiran, rekao da se konsultuje sa lekarima, odnosno sa vama. Moglo se zaključiti da nije testiran, zbog čega ga savjetujete da se ne testira, i ne pitam vas ovo zbog ličnih kontakata, već zbog građana, recimo Niša, Novog Pazara, jer ipak se taj predsednički tim kreće po Srbiji. Zar ne mislite da trebaju svi iz predsedničkog tima da budu testirani i zbog čega nisu do sada, ako znamo da se i premijerka i cela, mislim, deo vlade testira? Hvala. Hvala. Za to, da. Pa, kada je u pitanju Torlak, prvo da odgovorim, jer evo kolega i ja smo različite vrste informacija skupljali i podelili naše aktivnosti. Na Torlaku je ukupno zaposleno 223 osobe i kod 12 osoba je laboratorijski potvrđeno prisustvo ovoga virusa i procedure su praktično iste kao i u svim drugim ustanovama i kao i za sve druge osobe. Pretpostavljam da se vaše pitanje odnosi na kapacitet rada ovih ustanova, kao i na drugim mestima. Vršili smo preraspodelu i zdravstvenih radnika, već praktično od samog početka i kolege, profesori sa Instituta za mikrobiologiju su takođe tamo koji svakodnevno pomažu, sve u cilju da se održi što je moguće više ovo masovnije testiranje koje smo planirali. Što se tiče vašeg drugog pitanja, moj odgovor je praktično isti kao što je bio juče, da procedure jednaka za sve. Znači, za sve osobe nakon detaljnog epidemiološkog istraživanja i procene da li je došlo do bliskog kontakta bez lične zaštitne opreme koje je predstavljao rizik za prenošenje infekcije, kao i sagledavanje potreba za testiranje, i ukoliko se proceni da nije postao epidemiološki rizik za prenošenje infekcije i ukoliko je osoba mlađa od 65 godina, ne postoje nikakve indikacije za samoizolaciju. Znači, tako da je to opet je isti odgovor, procedure i tekako jednaka za sve i svi treba da se ponašamo kao da smo potencijalni nosioci infekcije i u skladu s tim, znači, da smanjimo rizik od prenošenja infekcije u našoj populaciji. Današnji brojevi, apsolutno brojevi koji se odnose na ukupno opterećenje bolešću na današnji dan i ukupnu pozitivnost od nekih 12%, verovatno ste zapazili da je na današnji dan najveći broj testiranih, skoro 1900, pokazuje nam da znamo šta radimo, pokazuje nam da je epidemija pod kontrolom i da bez obzira što smo povećali značajno indikacije za testiranje, da taj procenat pozitivnosti nije porastao, što indirektno pokazuje da ipak znamo apsolutno dobro i što radimo, što i pokazuje i kretanje epidemijske krivulje koja je pod kontrolom.
pitala sam od čega se ne testira taj tim koji se kreće u Srbiji. Ne samo da možda oni da ovde... Zbog zaštite poverljivosti podataka ne govorimo za pojedince da li su testirani ili nisu, ali budite ubeđeni da za sve one osobe za koje je utvrđena indikacija da itekako jesu testirani, znači pre svega i zbog njihovog zdravlja, ali i zbog zdravlja njihove okoline. Tako da, je to nešto što odlučuje lekar i apsolutno se ispoštuje u svakom pojedinačnom slučaju. Infekcija sa ovim virusom može da bude izuzetno nepredvidiva, iako najveći procenat nas ima te blage kliničke oblike, ali dosadašnje iskustvo je pokazalo da u roku od par dana, čak par sati, može se desiti tako rapidna progresija da sigurno nijedan kliničar za svakog pojedinca ne bi bez striktnih kriterijuma donosio odluke. Hvala. Možemo dalje. Agencija Tanjuk, izvolite. Idemo redom svi. Doktora Kona. Izvolite. Rekli ste juče da ste za potpunu zabranu kontakata, pa ako možete da nam objasnite šta tačno se podrazumeva pod tim i da li ostajete i dalje pri tome, s obzirom da smo danas mogli da vidimo opet pre policijskog časa da su ulice pune šetača kao i parkovi, a i saobraćaj je intenzitet gotovo kao da nije vanredno stanje. Hvala vam. Hvala. Pa jeste, mi se nalazimo, ovo je sad, završili smo ovu petu nedelju i sad ulazimo u šestu i tu nema dileme, ta krivulja potpuno jasno pokazuje da se nalazimo u maksimumu. U tom periodu su mogućnosti dvojake. Jedna je da nam uđe virus u neku osetljivu populaciju i da dovede do eksplozije u toj osetljivoj populaciji, da se vratimo nazad, da upropastimo sve što smo do sad radili. A druga je da, što ja kažem, da se zabrane kontakti. Nije meni cilj da zabrana kao zabrana, meni je cilj da stigne do svesti ljudi da su kontakti nešto što ne je prihvatljivo u ovom trenutku. Mi dobro znamo i za praznike, dobro znamo i za periode kada su ti kontakti inače češći i nailaze. Jednostavno, pokušavam da objasnim da je to najosetljiviji period gde se lomi oko toga da li ćemo uspeti virus da potisnemo do te mere da se on više ne podigne. Razumete, on ima svoju snagu i svoju agilnost i aktivnost samo onda kada ima puno onih koji su zaraženi. Onog momenta kada to prestane, kada to popusti, on ne može ponovo, postoji ta kritična masa kada se pokreće i kad može da ponovo dobije sposobnost da izaziva i dalje obolevanje, tu virulenciju da podigne. Tako da mi jesmo, to je činjenica, znači dobro jesmo i dalje. Ovo što je malo povećanje u odnosu na juče, bilo bi lepo da to je i dalje nastavilo pomalo da pada, ali mora da nas nešto jednostavno malo kinji i nervira, ali mi još uvek imamo tu zaravnjenje, nemamo taj skok, to je ogromna stvar, znači, a nalazimo se u samom maksimumu, prema tome, trebalo bi tako da nastavim. Dakle, mislim da to, ja lično imam snažnu podršku kolega sa kojima radim, da je to apsolutno najbolje. Govorim o epidemiolozima. O tome se priča i o tome raspravljamo. Čekamo i dalje ove brojke. Imamo sada pred sobom jedan vikend koji je praznični za katolički deo našeg stanovništva. I svakako da i oni će slaviti u posebnim uslovima, ali i želim im srećan Uskrs i uskršnje praznike.
I mislim da treba da shvate da je i oni, a i mi, svi zajedno treba da shvatimo da štitimo život i da je to jedini razlog zbog čega toliko apelujemo, tražimo, molimo, a mere na kraju krajeva nekada su jedini način. Ako vi vidite da i dalje ne sluša niko, onda shvatite da je bolje da ga zaštitite iako ne sluša, nego da ga pustite da samog sebe i uništi na kraju kraja. To je neki racional ili neko racionalno razmišljenje koje mislim da je u svima nama dominira. Možemo dalje, Željko, Južne vesti, izvolite. Hvala, dobar dan, Željko Veljković, Južne vesti. Kada smo kod zabrane kontakata, da li ste se posavetovali sa predsjednikom pre njegove posete Nišu? Danas smo tamo videli jedan veći broj ljudi u malom zatvorenom prostoru, ja sam izbrojao 40-ak ljudi. Da li to znači da je bezbedno da budemo na manjem prostoru ukoliko svi nosimo maske? Da li su opravdani takvi skupovi? Nije pitanje, političko pitanje sa stanovišta struke. I dodatno, imate li bilo kakve informacije o stanju u gerontološkom centru Niš? Hvala vam. Hvala, Željko. Pa što se tiče prvog pitanja, jasno je šta mi savjetujemo sve vreme. Mislim, tu ne bi trebalo posebno da se opredeljujem. U ovoj konkretnoj situaciji mi nemamo, ja lično nemam nikakvu informaciju da je predsjednik bio u bilo kakvom kontaktu. Dakle, to je, nalazi se u istoj situaciji kao i svi ostali. Šta ja o tome razmišljam, ostavit ću, zadržat ću za sebe. A i pravo da vam kažem, pošto neminovno postoji politizacija takvog pitanja, ja pokušavam da se izvučem uvek iz te situacije. Ne zato što se plašim nečega, nego jednostavno mislim da je jako važno da se uzajamno slušamo sa ovog drugog aspekta vezano isključivo za sprečavanje i suzbijanje ove epidemije, u stvari pandemije u celini. I mislim da smo tu na dobrom putu, svi zajedno. Svi zajedno. I bez obzira koje kakve opcije, mislim da to vrlo važno neprekidno slati kao poruku. Možemo dalje. Nova S, koleginica, izvolite. Dobar dan, Jelena Bulajić, portal Nova S. Što se tiče, baš sad kad pričamo o Nišu, vaš je kolega Tijodorović tamo rekao da su ove presudne dve nedelje ključne, ali da on veruje, ako sve bude pod kontrolom, da bi krajem aprila moglo da dođe do pada i obolelih i smrtnih slučajeva i da bi to značilo da smo se nekako izborili. Čak se pojavila neka i najava da bi možda moglo dođi do ukidanja vanrednog stanja. Sad mene interesuje vi kao lekari da mi kažete koliko dana najmanje mora da bude, da dođe do pada brojki, znači i zaraženih i smrtnih slučajeva, da biste vi preporučili bilo kakvu relaksaciju ovih mera koje postoje. I kada budete preporučivali relaksaciju, koje su to mere, recimo, ako sve bude super i ako mi ukinemo vanredno stanje početkom maja, koje su to mere koje moraju da ostanu, recimo, ceo maj da bi bili sigurni? Da, vaše pitanje je suština, suština svega. To jeste. I ja volim što je profesor Tijodorović izašao tako ispred i rekao svoj optimistički scenario, koji ću ja uvek da podržim kao optimizam, ali brojke su brojke. One su te koje presuđuju. Vi pitate konkretno koje su brojke. Pa ne znam. A znate zašto ne znam? Zato što je ovo nigde u školi, što kažem, nismo učili ovako nešto, ali ovo je prvi put. Ovo jednostavno pratit ćemo iskustva i drugih, jer je to jako važno. Mi nismo sami na ovom svetu. Znači, paralelno se dešavaju epidemije po čitavom svetu.
i vidjet ćemo i eventualno neke iskustva drugih, normalno prvenstveno naših partnera iz Kine, ali oni kolektivi, znači svakako će doći do popuštanja i do relaksacije. Kako će ići? Pa normalno da oni koji su prvi stegnuti najviše, a to je sad moje mišljenje, to je opet moje lično mišljenje, to moramo da se dogovaramo. Znači oni koji su sve vreme, da kažem, trpe zbog toga što su izolovani, ja mislim da neka popuštanje prvo treba prema tom delu stanovništva, ali moramo racionalno da obezbedimo da oni ne mogu da se zaraze u tom nekom periodu i da dopustimo da dođe do zaražavanja na samom kraju. Ako smo uspeli da ih sačuvamo do pred kraja, onda treba racionalno da popuštamo i da neke mere prepuštamo. Poslednja mera, po meni, opet, ja volim ako je rekao profesor Tijodorović, zašto ja ne bih rekao? Ja, po meni, poslednja mera je otvaranje škola. I verovatno ste čuli da neke zemlje u Evropi su najavile u nekim narednim danima relaksaciju i otvaranje određenih, konkretno su bili kafići i restorani. To odlučuju u periodu nakon kada isteknu, znači, praznici uskršnji u tim zemljama. Međutim, ako se gledaju različiti su kriterijumi u različitim zemljama i to će mnogi da urade u momentu kad se još uvek na dnevnom nivou javljaju i stotine umrlih. Jako je bitno naglasiti da ne postoji jedan matematički model, da vam tačno kvantitativno kažem, ali sigurno je jedan od dobrih pokazatelja jeste procenat pacijenata koji se primaju u bolnicu i koje zahtevaju respirator, čije je takvo kliničko stanje. Mi u ovom momentu imamo 136 pacijenata koji su vitalno ugroženi, ali oni, njihovo zaražavanje se desilo nedeljama unazad. Neki od njih su duže i od 15 dana na respiratoru. Tako da svaki novi dan kada ne budemo imali ni jedan smrtni ishod i svaki novi dan kada ne budemo imali prijema u bolnicu, znači koja će zahtevati uključivanje na respirator, bit će jedan od dobrih pokazatelja. Tako da je to nešto prvo što ćemo gledati, a ti sada kvantitativni sigurno da je dobro što imamo i brojčano održavanje na ovom stabilnom nivou, ali je to nešto što će se prvo gledati. I ono što smo i juče napomenuli više puta tokom dana, zaista se vidi kraj ove epidemije, ali ne treba da budemo nestrpljivi, da sve ovo što smo zaista marljivo i odgovorno i savjesno zajedno postigli, da ne bude da sada zbog lepog vremena i naše želje da se ponovo družimo i okupimo, da ponovo to ne pokvarimo, pa da moramo ne iz početka, ali da ponovo moramo da se stegnemo. Tako da je sada zaista pravo vreme da damo sve od sebe. Nije to još dugačak vremenski period i broji se, pa evo, optimisti broje danima, ja nešto to govorim u nedeljama, ali i kao što je rekao profesor Tijodorović, zašto ga ne podržati u takvim izjavama, svi se upravo nadamo da će to da bude takvo, a nije to samo nada, nego postoji jedna stručna pozadina takvog načina razmišljanja, ali napominjem, možemo to da pokvarimo, tako da ne učinimo da dođe do toga. Za koju mislite da bi trebalo da ostane tokom maja? Bez obzira, ako budemo optimisti, sve bude dobro. Su to javni skupovi, je li to... Ono što smo vam više puta naglašavali, to je populacija stari koju smo mi sada zaštitili i koja oboleva mnogo manje nego u drugim populacijama, znamo da su oni najugroženiji. Tako da, s obzirom da su oni savesni, da su odgovorno se ponašali, to je sada populacija gde je kolektivni imunitet praktično jako nizak, približava se nuli. Tako da će sigurno da budu i mere ka njihovo postepeno vraćene u svakodnevne životne tokove. I ide
opet napominjamo, toplo vreme, ide vreme kada nam raste postepeno kolektivni imunitet, kada virus slabi, tako da će sve mere da se donose u zavisnosti od aktuelne epidemiološke situacije, ali najviše će biti pažnje upravo usmerene na te školske kolektive i na populaciju najstarijih. Tako da je to nešto što i druge zemlje upravo u takvom smeru razmišljaju. Hvala, možemo dalje, imamo još nekoliko pitanja. Gocu, izvolite. Hvala, Gordana Uzelac, televizija Pink. Pre nego što vam postavim pitanje, samo da se nadovežem na ove kolege iz tajkunskih medija koji su danas slušali predsednika, pa nisu ga dobro slušali, koji željno iščekuju njegovo izolovanje, tako je. Možete slobodno da se smejete. Zapravo ne zanima ih, evo izvinjavam se, samo završim, ne zanima ih ni njihov život, ni ništa, nego ih prosto zanima da izoluju predsednika Srbije iz političkog javnog života. Vi ste rekli da u svakom pitanju negde vidite politizaciju. Da li vam zapravo smetaju pitanja koja za cilj imaju samo da izoluju predsednika iz političkog javnog života, iako je danas on na konferenciji za medije, isto su mu postavili to pitanje, rekao da se konsultovao sa doktorom Stevanovićem. Hvala. Hvala. Iskreno rečeno, ja shvatam politizaciju kao nužnu sastavni deo društva. Trpim, kao i mnogi drugi, ali i razumem. Prema tome, nemam nikakvu emociju po tom pitanju. Što se tiče podrške komunikaciji predsednika sa doktorom Stevanovićem, tu nemam nikakvu dilemu. Ali ne bi hteo oko toga da se posebno polarizujem na bilo koji način. Ne zato što se ja nešto brinem oko toga. Naprotiv, uopšte se ne brinem. Ni da me da svrstaju i ovde ili onde, sasvim je sve jedno. Više puta sam rekao, epidemiologija i ono što se dešava je ključno. I ključno za sve nas. Politizacija nije dobra. I tu je kraj mog razmišljenja o tom. Hvala, možemo dalje. Ljubica ORF, izvolite. Ljubice. Hvala. Ljubica ORF, Austrijska televizija. Znači, činjenica je, kad smo kod brojki, da je oko 400.000 ljudi ušlo u Srbiju u ovom prethodnom periodu. Predsednik je izjavio da se procenjuje da je negde 24 do 32.000 tih ljudi bilo zaraženo. Da li imate precizne informacije kakva je sad situacija sa tim ljudima, koliko njih je još uvijek u samoizolaciji, koliko ih samoizolacija istekla i da li postoji opasnost od nekih novih žarišta? Hvala. Vidite, ta procena je data na osnovu nekih 1000 i nešto testiranih koji su ušli u zemlju kad je već uveliko bilo obolevanje i transmisiju iz zemalja iz kojih su došli. Taj uzorak od 1000 u odnosu na 400.000 je jedna pretpostavka da su onda svih 400.000 mogli da budu zaraženi kao tih 1000. To nije baš pouzdano, ali svejedno ukazuje na to da je veliki broj ušao sa infekcijom i tu nema spora. Ali koliki je taj broj, to je ipak samo pretpostavka. Mi imamo procene drugačije vrste koje obično idu od toga jer se dobro zna da 5% od svih zaraženih, znači od svih onih koji su bolesni, od tih 5% završava na respiratoru. I na taj način, pošto znamo koliko je, nažalost, umrlih i koliko sada ima na respiratoru, vi onda dođete relativno brzo do brojke od 4000, ali to je isto sve samo pretpostavka. Znači, mi ćemo stvarne brojke imati tek, to sam više puta rekao, tek kad prođe ovo i kad na leto budemo radili ispitivanje jednog uzorka, reprezentativnog uzorka populacije, gde ćemo znati koliko je procentualno našeg stanovništva, opet je to ne pretpostavka, to je onda već procena, ozbiljna procena, koliko je takvih zaraženo. Znači, koliko je našeg stanovništva zaraženo, to ćemo imati po uzrasnim grupama. Tu se sasvim sigurno očekuje da ovi najstariji
ostanu nezaštićeni, bez ikakvog imuniteta, a da je najveći imunitet stekao taj uzrast radno aktivnog stanovništva, jer su nam i škole bile zatvorene. Tako da tu, zašto to sad sve pokušam da vam objasnim? Zato što kad se, onog momenta kad se otvore škole, kreće motor. Motor. Šta to znači? Ta deca istovremeno imaju najblaže simptome i to je najmirniji način da dođe do stvaranja imuniteta i prokužavanja stanovništva i tu sad leži to neko objašnjenje od ranije zašto smo mi hteli da škola još dve nedelje rade. Ali pametno je doneta odluka ukupno da smo odmah zatvorili škole, sad treba pametno doneti odluku kad će se otvoriti. To je isto ekstremno važno i ponovo naglašam da lično sam uvek za tu letnju varijantu letnje škole, nikad siguran sam da neće biti prihvaćena, ali je ona vrlo racionalna u ovaj epidemiološkom smislu, jer tada virusa nema mnogo, a ta deca bi se lepo fino malo prokužila. I ipak nešto prenosili, imali bi vrlo blage forme i stvorili jedan bedem za jesen. Znači, ne može u štole da budu zatvorene stan. Mi moramo da planiramo i to. Znači, moramo da se, to je ružna reč, ali moramo da pravilno procenjujemo rizike. Hteo sam da kažem da se kockamo, a to je stvarno ružno. Znači, moramo pravilno da procenjujemo rizike, da je što manji rizik da nam opet nešto ne bukne, da tako popuštamo. Kafići sigurno isto jesu neki rizik. Okupljanje bilo gde javno isto jesu neki rizik. Mora život da se vrati. Prema tome, ne možemo mi ostati zaključani ceo, mislim, ovo će se završiti i mi ćemo sprovoditi te mere postupno. Kad budemo rekli, kako Avram Izrael kaže, gotovo, onda je, da kažem, racionalno ponašanje i dalje. Nikad mi ovo nećemo zaboraviti. Jednostavno, ovo je ozbiljno ušlo u nas i pratit ćemo svi koliko ima imuniteta. Kao što smo, verujte, na grip smo se potpuno navikli, nam je potpuno sve jedno, ne mislim, ali činjenica je da smo se navikli da se umire od gripa, iako postoji vakcina. Znači, navikli smo se da živimo s gripom, tako ćemo se navići ako korona opstane, navići ćemo se i na koronu. S tim što ćemo naučiti kako da baratamo i dočekat ćemo i tu vakcinu, onda će opet biti da je sve ovo i bilo zbog toga da bi se proizvela vakcina, opet će biti priče te koje su uvek jako zanimljive i opet će biti izbor vakcina, ova će biti bolja, ona će biti lošija i tako dalje, to će biti teme koje prate sve epidemije od kad postoje vakcine. Pa znate šta, ja znam za Beograd da je ta brojka negde bila oko 15.000, ja verujem da se to smanjilo, ali ne znam tačno. Znači, u jednom trenutku je bilo 15.700. Ali to su državljani Republike Srbije, to su naši državljani i većina njih je još uvek u samoizolaciji. Ista je procedura kao za sve nas. Možemo dalje, koleginica iz Istinomera, izvolite. Dobar dan, Nikolija Žadanović, novinarka Istinomera. Moje pitanje je za doktora Kona. Vi ste juče pomenuli da je bila pogrešna procena kadrova. Da li možete da objasnite na šta se to konkretno odnosi, odnosno šta je problem? I sledeće pitanje je samo šta se dešava sa masovnim testiranjem? Jer 23. marta je bilo najavljena ofanzivnija borba po uzoru na kineski model. Pa šta tačno znači ta kineski model i da li možete da kažete da li smo mi odustali od te strategije? Hvala. Hvala. Da vam kažem. Na ovo drugo, znači nismo odustali ni od kakvog, da li ćemo ga zvati masovno ili ovaj će broj testiranja da se povećava. Znate zašto će se povećavati? Zato što će svi kontakti na kraju da se testiraju, ranije se nisu testirali. To je jedna stvar. Zatim će se testirati svi oni koji imaju povišenu temperaturu, ranije se nisu testirali. Znači sve će to i dalje da se testira i kad malte ne prođe sve ovo. Prema tome to testiranje će se nastaviti. Ne zbog toga da bi mi samo znali te podatke, nego da bi oni koji su pozitivni se odmah izolovali.
da nam opet ne bi buknuo i da se ne bi vraćalo. Da li će biti masovno kao što je bilo u Kini, pa to ćemo da vidimo. Sad to već ide po indikacijama. Što se kadrova tiče, pazite, to je presek u jednom određenom trenutku. Pa mene će da ubiju, pa prvo su me zvali mikrobiolozi i virusolozi i rekli se, kako si ti mogao ovako nešto da kažeš, pa ima toliko ljudi, pa tu treba samo srednja stručna. Da, ali neko to nije planirao. To je jednostavno, ili je tako planirao da misli da njegov taj kadar s kojim raspolaže može da čini čuda i da trostruko više uradi testova nego što stvarno može. E, u tom smislu sam ja rekao nema kadrova. U Srbiji ima kadrova, kako da nema. Ali je trebalo izvršiti preraspodelu i pripremiti, jer tu ipak podrazumeva neku obuku. Kaže, ima 230 specijalista raznih specijalnosti koji mogu da rade PCR. Paš kakve veze ima kad je obično ubacivanje podataka problem. I znate kako, te greške, ja prvi put kad, mislim, to me asocira, kad sam počeo da pravim registar za imunizaciju, ja sam se iznenadio da 10% ubačenih podataka u samom startu je imao pogrešan, upisan zdravstveni karton. 10% je bila prosečna greška. Znate vi šta to znači? A pogotovo ako stavite potpuno nove ljude da rade nešto, znači tu ne sme biti greške. To je takav posao koji zahteva potpunu preciznost u radu. I tih takozvanih paramedicinskih stvari. I ja to, nije pitanje da ja to tako objašnjam. Pa taj zastoj u testiranju je posledica samo relativno zaista banalnih stvari. Ali je to istina, šta sad vredi? Ja to moram da kažem. Ili ne moram, drugi bi se izvlačili. Ja mislim, potpuno pogrešno izvlačiti se i pričati neka objašnjenja koje jednostavno nisu ista. Ovo je čista istina, što sam ja rekao. Pa nek boli koga boli. I kao što je već kolega prethodno rekao, ali molim vas da to naglasimo i da nam svima bude jasno. Indikacije za testiranje upravo odgovaraju tom konceptu proširenog, masovnog, kako ga god nazvali, testiranje. Jedino korak iznad toga je testiranje u opštoj populaciji metodom slučajnog izbora. Znači, sve smo kategorije obuhvatili upravo onako kao što i planiramo i kao što je sugerisano po tom kineskom modelu, kao što ste rekli. Kada smo govorili zastoj je bio na pravovremenom dobijanju rezultata i analizi rezultata. Znači, sve osobe za koje su trebale po tom modelu da se testiraju, one i jesu bile testirane, ali se za nas sa stručnog aspekta nedopustivo dugo čekalo na neke rezultate, jer bi trebali svi da budu gotovi makar u roku tih 24 sata. Tako da imaćemo sve više i zahteva za testiranje, jer je sve više ljudi koji su imali kontakt sa laboratorijskim potvrđenim slučajem, jer je sve više laboratorijski potvrđenih slučajeva. Ali kada govorimo o zastoju i tom konceptu masovnijeg testiranja, isključivo se odnosi na pravovremeno dobijanje rezultata, a svi i do sada koji su trebali da budu testirani, jesu testirani, ali su nažalost čekali duže nego što je to stručno najopravdanije. To je ispravljeno tako što su se ponovili neki testovi, negde se dočekalo. Pazite, te greške koje jednostavno izgleda da teško to ovako rečimo objasniti. Vi recimo imate da svaki pojedinac mora da ima, jel tako, svoj rezultat. Naprimer. A ovde sad pristižu masovno testovi i sad vam dobije tabelarno. Tabelarno napiše po imence kad je ko. I sad imate problem. Banalni problem, potpuno banalni problem. Zato što ne može da se izda takav rezultat nekome na otpustu, jer onda on mora da izda čitavu listu od 50 ljudi. A ne može da prepisuje jer je laboratorija ta koja izdaje rezultat. Znači, radi se o etičkim normama i etičkim pravilima ponašanja, gde on mora da ima i jedno i drugo. Ako je radio tabelarno, to je jedna stvar, ali mora isto tako da obezbedi i svaki pojedinačni rezultat za sebe. I svaki mora da ima
i potpis onoga koji je radio i svaki taj pojedinačno čovek mora da dobije svoj rezultat. E, to su te stvari koje su, to su ipak laboratorijske stvari, što sad sam neposredno pre nego što sam došao ovde, dobio sam primetbu ove koleginice, kaže, ti nas pozva ovde da nas kritikuješ. Ne, jednostavno govorim istinu. Znači, ovo su virusolozi, vrhunski virusolozi naši, koji su naučeni da rade i koji znaju svoj posao izvanredno. Jednostavno, čini mi se, opet to ne znači da je istina, čini mi se da je u jednom trenutku bila pogrešna procena. To je sve. Pogrešna procena, mogu mnogo više nego što zaista mogu. I sad se to pomaže i sad se to polako reguliše. Ali imate one nepovratne stvari, kad su nepovratne i ne možete više nikako da se iskobeljate, onda radite test ponovo. I to... Šta mi stiče? Pa može samo da rukovodi od laboratorija, nikog drugog. Samo da rukovodi, znači... Samo onaj ko vodi laboratoriju i kaže ja mogu da uradim 800, a onda sutra dan kad treba da uradi, kaže ja ne mogu, ja mogu samo 80. Znači a to... pre toga čitavi planovi se naprave i sve živo i priča se, jel tako, otvoreno i proziva se. I onda sad neko misli da se nešto prikriva. Ma ne prikriva se ništa, evo ja, evo, otvoreno kažem. Sigurno da me neće baš mnogo voleti zbog ove izjave, ali ona je istina. I to je suština. To je tačka na ovu priču. Jednostavno tačka. Iza toga nema ništa više. Prazan prostor. Ovako, imamo još tri pitanja. Ja ću vas zaista sve samo zamoliti, ako možete da budete kratki i zbog sledeće konferencije, pa izvolite. Saša Tošić, magazin Bazar. Evo, kratko, jutro su Nišu, doktor Tijodorović je upotrebio termin rep epidemije. Pa bih sad voleo ukratko da objasnite malo taj termin i da kažete kakve su predviđanja, ako smo u startu znali da će ovaj vrhunac epidemije da bude u 5. i 6. nedelji, što se upravo dešava, koliko će trajati taj rep epidemije? A ne, rep epidemije udari kasnije. Znači, ako se sećate početka, znači, u respiratornim tim epidemijskim procesima, ja si uzeo banku, izvinjavam se, u respiratornim epidemijskim tim procesima to otprilično traje na ovakvom jednom području 6 do 8 nedelja. Znači, ako ide eksplozivno, onda ide 6 nedelja. Znači, to smo produžili. Međutim, mi možemo da imamo i produžetak zbog toga što smo ovo sve razvukli, pa da to traje i do 12. i do 13. nedelje. Znači, to nije nemoguće. To ćemo da vidimo, jer to smo mi intervenisali. A rep epidemije, znate šta je? To je kad se ugasi epidemija, a ostanu osetljivi ljudi, kao što mi sad imamo stare, i ostane osetljivost dečije populacije, a onda se virus vrati nazad, da li će da se vrati u ovoj sezoni ili u sledećoj, onda on može da se povrati. Može da se povrati preko leta, ali to je ipak ređe. Ali u sledećoj sezoni, znači sledećoj zime, nije nemoguće, to zavisi sad, ne zavisi od nas više, zavisi od virusa, da li će imati sposobnost, da li će opstati, kako će se ponašati, da li će preći na južnu hemisferu. Taj rep epidemije može nekad da bude mnogo žestok, zato što se zavaraju ljudi da je sve završeno. I rep epidemije, pandemijski rep epidemije nas udara i dan danas. Zašto? Zato što se nismo vakcinisali tada. I to je jedan racionalni pristup koji je takav. Sve ovo što radimo u 21. veku, radimo tako da čekamo vakcinu. Ili druga varijanta je da se razboljevamo, pa da biramo gde ćemo da idemo da se razbolimo, da steknemo imunitet. Nekada su male boginje tako vodili decu da se zaraze, jel? Da bi prebolele što ranije. E tako sada
baš smo pričali, gde bi ja sad najradije otišao da se zarazim koronom? Gde je ta korona, taj virus, trenutno najslabiji? Gde bi to bilo dobro? To je sve teoretisanje. Prava stvar je sačekati vakcinu, videti njenu efikasnost i uraditi ono što se očekuje od čoveka u 21. veku. Da stvori barijeru imunitet. I to će se desiti. E sad, nadam se sa što manje žrtava u ovom periodu. I neću više govoriti. Hvala. Izvolite, alo. Dejan Novaković, portal alo.rs. Pre svega čestitam doktoru Konu na unapređenju. A moje pitanje je kako zapravo izgleda terapija obolelih od korone. Dakle, koji lekovi se koriste i u kojoj meri u odnosu na to ko je oboleo više ili manje. I komentar na informaciju da oni koji su vakcinisani od BCG vakcine stiču imunitet od korone. Hvala. Ja bih ovaj prvi deo da vam odgovorim, jer apsolutno da u tom stavu podržimo kolege koje leče naše pacijente i što je i prošli put i rekao docent Stevanović. Ipak, kako izgledaju terapijski protokoli da zadržimo za bolnice i za lekare, budite ubeđeni da su to upravo oni terapijski protokoli koji se koriste svugde u svetu. Znamo da nemamo kauzalni lek, to znači da nemamo lek koji direktno deluje na ovaj virus, ali koristimo sve druge lekove za koje se pokazalo da imaju najbolju efektivnost. Znači, izrađene su tačne procedure i klinički terapijski protokoli šta, kada i kome i u kojoj fazi i u saglasnosti su sa vodećim, znači svetskim vodičima kada je u pitanju terapija COVID-19. Hoćete vi za BCG? Da, prvo zahvaljujem se na ovaj čestici, jel, ili kako već da zovem, meni je to drago i prija mi. Što se tiče BCG vakcina, nema sumnje da je kod te vakcinacije i dalje puno toga ostalo nejasno kako se to u stvari povećava, taj ćelijski imunitet. Ta, da kažem, nije to hipoteza, to je jednostavno jedno zapažanje koje ne može da se isključi, to će verovatno dalje da se ispituje i da se procenjuje zašto je to tako. BCG vakcina se eventualno i daje kod recimo kod karcinoma bešike, ispira se i da nikomu u stvari nije jasno kako to da to deluje, ali deluje. Tako da ta hipoteza ili neko zapažanje praktično će tek morati naučno da se proverava. I ne znam ništa više od toga. Jedino što ima neke logike, jer ove zemlje gde je najjače se ispoljio ovaj virus, ne besežiraju se već decenijama. Ali dobra vest je da smo mi svi dobili ovu vakcinu. Mi svi imamo, mi smo svi vakcinisani. Uključujući i danas, deca se po rođenju odmah vakcinišu sa BCG. I imamo još jedno pitanje, Danijela, Politika, izvolite. Dobar dan, Danijela Davidov-Kesar, Dnevni list Politika. Da se nadovežem upravo na ovo prethodno pitanje, kada je reč o prikupljanju podataka, danas se pojavila informacija da će se uključiti studenti medicine upravo da pomognu u tom upisivanju podataka i onome gde kasnimo, pa da li je to tačno. I drugo što me zanima, koliki je procenat, da li se to zna izlečenih pacijenata, odnosno onih koji su bili na respiratoru, a oporavili su se. Hvala najlepše. Hvala, Danijela. Ne znam da kažem tačan broj pacijenata koji su bili na respiratoru, a sada spontano dišu i oporavili su se. Znamo da postoje i takvi pacijenti i po pravilu radilo se osobama koje nisu imali prethodna hronična oboljenja. A što se tiče ukupan broj osoba
koji se mogu smatrati u ovom momentu da su izlečeni jer su imali dva negativna testa, on je preko 200 u ovom momentu, ali ne znam da vam kažem tačno u broj, ali u svakom slučaju ono što je očigledno da naš kolektivni imunitet postepeno raste i upravo ovi smeštaji privremenih bolnice upravo su oni mesta gde je naš najveći kolektivni imunitet, praktično on je približno 100 ako oduzmemo zdravstvene radnike koji se tu nalaze, koji nemaju imunitet, ali imaju zaštitnu opremu odgovarajući, tako da je to u stvari u takvim privremenim bolnicama se sada nalazi naša najveća snaga, naš najveći imunitet kad je u pitanju ovo oboljenje, tako da se svi radujemo i njihovom postepenom povratku kući i jačanu naše kolektivnog imuniteta. Što se tiče studenata, ja recimo za gradski zavod znam da smo dobili lekare, opšte medicine koji su itekako značajna pomoć. Vrši se preraspodela u okviru samog gradskog zavoda, znači praktično se kompletan kapacitet ustanove preorijentiše i orijentiše na posao. Ja ne znam tačno gde su raspoređeni ti studenti, oni će svakako biti za različite mogućnosti korišćeni, pogotovo u oblasti tih administrativnih delova. Međutim, moram da vam kažem, i tu treba jedno vreme da se neko utrenira, da jednostavno odgovori brzini koja je neophodna u ovoj situaciji, ali ne sumnjam da će to ići. I ovo je jedinstvena prilika, znate, ovakve se epidemije zaista ne dešavaju često i to je nešto što je za učenje jako, jako bitno da budu uključeni. Hvala doktorki Kisić-Tepavčević, hvala doktoru Konu, hvala i svima vama kolege, vidimo se sutra u 15 časova.